Auschwitz na Balkanu. Evo ako da vidimo o tome, da nam objasnite o tim zločinima koji su bili krajnje surovi i dosta još neispitani, da nam objasnite nešto o tome. Ovo je knjiga koja je u stvari remek delo profesora Gideona Grajfa, koji je direktor Holokaust instituta iz Izraela. On se naravno, knjiga se zove Jasenovac, Auschwitz Balkana, Ustaška imperija Ustaška imperija na Balkanu i surovosti. Surovosti, da, ti vidiš kako dijaspora brzo reči, stranu reč, izvinjam se. To je ozbiljan naučni rad na 712 strana koji je pisan... Evo da ga postavimo ovdje, da naši gledalci mogu da prate, a da vas olakšamo, da bi mogli... Koji je